Koliki je prosečni životni vek u Srbiji? E, ajde da vidimo sad. Prosečni životni vek. Da. Nije Guinness ova knjiga rekorda. 64, 78, 75, 60, 75. 73. Ko je? Dobri smo. O, pa bravo. Nismo mnogo loši. Bravo, ej, bravo za vas. Ali sad znamo ko šta cipa u slobodno vreme. Ej, čovjek od posla u bod jedno zrno. Ništa, u sledećoj emisiji po Guinnessovu knjigu rekorda. Ne, Maki, ovo je dobro iz Guinnessove knjige rekorda, zaista ima... Peđa sve zna. Da, evo, šta bi radnje, hvala vam, završili smo s tablama. Sad imamo ove kreteske pitalice, prego što vidimo Sandrin spot. Mogu samo da iskoristim tvoju emisiju, da... Za Vuka, može. 631, 30, 30, naravno. I da, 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 da. Da. Da, i ja bih samo da iskoristim tvoju emisiju, da najavim humanitarno veče. Ja ne bih želao da se moja emisija osjeća iskorišćena. Da, humanitarno veče koje će se održati 2. oktobra, to je humanitarno veče folkloraša. Sva sredstva idu i usmeravaju se za borbu protiv internet nasilja. Tako da, jedno ko želi može da prisustvuje. To je ozbiljno nasilje, bez veze, to je stvarno posebna stavka kojom čovjek treba se pozabaviti. Ja i mnogi moji kolegi bit ćemo tu, tako da, eto, pozvali ste svi, hvala. Ništa, ja samo da kažem moju mamu da mi fali, tako da kad budem štampao neku sliku, znaš, za mafin i za tortu, da imam šta da napišem. Fališ mi, mamu, volim te. Ok. Kretenska rubrika koja se zove Šta bi radije, stvarno nenormalna situacija, ali dobro, ok. Anabela, šta bi radije? Ponovo bila u braku iz ljubavi ili u braku iz interesa? Iz ljubavi, definitivno. Ali zašto kad evo par puta da sad bilo iz ljubavi? Da, ali taj osjećaj, to ne može, to nijedna para ne može. Ne, ne. Ne može to para. Mada kad pogledaš to kroz tradiciju, nekad ti su i duže trajali na kraju kad sve sabereš. Nemam ja ništa protiv, ali... Dobro, pitam. Dobro. Goco, šta bi radije? Imala seks svako večer po 5 minuta ili jedno mjesec u trajanju od 3,5 sata? Svako večer po 5 minuta, hvala, ajmo dalje. Hvala, ok, to je bilo pitanje, izvinim. Ja bi isto to izabrao. Dejane, šta bi... Kome treba više od 5 minuta, ja se izvinjam još danas. Sa tuširanjem i sa izvinjavanjem. Sve zajedno. I sa predigrom, to je to. Sve zajedno. A zato tih minut je, vidi. To je! Taj minut! Srce i kokice, bati. Vidim u razoru. Vatrova živa. E, za taj minut se živi. Tako je. Pa, leptir, šta se prođe da bi živao jedan dan? Tako je, molim. Evo, 5 minuta je 5 minuta. Dejane, šta bi radije? Potpuno skratenske pitanje, normalno. Platio za seks ili bio plaćen za seks? Bio plaćen za seks. Normalno, pametno. Pravim nešto, uživam u tome, još dobijem kinto. Realno. Vrlo zadržavo, hvala. Sandra, šta bi radije? Da od zuba nemaš gornjeg keca i trojku, ili da imaš sve zube, ali da se nikad ne smeješ? Daj mi samo da se smijem, pa ne moram da imam ni jedan. Pa i pravo si. Bolje da si srećna nego da... Bolje sam srećna, druže, a ovo pa... Uvek mogu da se smijem ovako. Dači. Jo, to je bio onaj legendarni vic. Pričat ću posle za kokošinjac, za moju hasu, kad ga je pukao bejsbol palica. Ne, ja imam drugi za sam. Pa ne, stari, kao... Pričati posle. Moje hasi kao da nešto ukradu jajet kokošinca i čuo suljo i sakrio se, čuo da spremaju krađu noću i sakrio se utra s bejsbol palicom. I stoje moje hasi i kaže, oš ti, aj kao, aj ti. I ulazi Mujo i kako je ušao, ovaj ga pukne bejsbolkom, aj zlati. Kaže, šta je bilo? Aj ti, meni smeš. Peđa, šta bi radije? Potrošio novac u kazinu ili bordelu? U kazinu. Eto ti ga zavis. E, sad, stvarno. Ozbiljno, majke, što? Dobro, okej. Mislim, bordelu sam potrošio, neću više. Vreme malo da se promeni. Sad ti izvuk. Goce, koji si htjela vidjeti, ispričaš? Pa ne znam je li znaš, kada u Nemačkoj, u jednom velikom zoološkom vrtu, majmunica dobila nagon da se pari i nemaju mužjaka. I dolazi sad ovaj radnik kod direktora i kaže, gospodin, imamo je veliki problem, ova naša majmunica pravi veliki problem, drma onaj kavez, pravi buku i to, pa kaže, pa dobro, nađite mužjaka. Pa kaže, nema, to je problem i nemamo kako. Pa kaže, pa dobro, šta ćemo da radimo? Pa kaže, nema ni u blizini, pa dobro, šta da radimo? Pa kaže, imam jedan predlog, kaže, kažete. Pa kaže, imamo jednog ovde našeg iz Jugoslavije, Bosanca, kaže, došao, on čisti ove kaveze i to, i da ponudimo njemu 2000 eura da on to kresne i da je smiri. Pa
Pa kaže, ništa, odvedite ga, pitajte ga, pa ako hoće, platite mu i to je to. Došao je, kao znate, on tamo tovari, ono, u onim kavezima, kaže, druže, imamo jedno pitanje za tebe, kažeš, kaži, jel bi ti kresnuo u našu majmunicu za 2000 evra? Pa dojdu je, vidim prvo, kaže. Ništa, odvedu, on i njega gleda, ono, ovako gleda, gleda, kaže, stari, ja bi ovo jebao, ali nemam ja ti je para. Dobar, dobar, dobar. Tako ćemo prirodimo kraju emisiju, pošto je već kasno za nas, starije. Znači, 12:20. A i onih 5 minuta treba da se... Brate, treba to sve uglaviti. E, ja ću da vam podelim neke poklone mojih dragih sponzora, pa da vam se tu još zahvalim, ako ima još nešto što nismo rekli da kažemo. Dobro, evo ako ajmo redom. Naš nameštaj. Opremili su studio za ovu sezonu, pogledajte kako izgleda sve, to je vam udobno to gde sedite, yes, to yes. Moja foteljica, bombona, sve ovo ovde jako lepo sređeno, spakovano i možete posetiti njihove salone i evo za vas poseban poklon voucher, evo za tebe Goco, izvoli, svako će dobiti sve ovo isto. Od Med Tima, specijalne bolnice koji smo najavili na samom početku, dobijate fantastične voucher u vrednosti od 1000 eura svako od vas. Da, da, da. Šta ćeš da lečimo? Da, za detoks. Ne, tamo možete detoks, hiperbarična, one, kako se to zove, boost infuzije, ostale. Imaju neverovatne stvari, evo, izvolite. Ja piše, gost stražan da izliči, da. Anabela, Predrag, izvolite. Dejan, evo, izvolite. Znači, stvarno da se ozbiljno resetujete, što bi rekli. Peđa, evo, izvoli za tebe gorki list. Molim te. 60 godina tradicije. U susret ovim koncertima, da to sve bude kako valja. Ana Life, bolnica, dragi prijatelji, ove emisije, kad je plastična hirurgija u pitanju, ali naravno opšta bolnica, sve što vam zatreba imaju, bukvalno, a posebno su se izdvojili, eto, što se tiče te estetike. Sandra, evo, izvoli da ću tebi. Svaka od vas će dobiti ovo, pa ja samo kao šaredno dajem. E, Premium Pharma, Biota Intima, ovde jedan specijalni paket sa svim mogućim sadržajima, to je taj imunoprobiotik koji je za... A što nam ne daješ onaj glutation, to je super. Pa to je njihova, sad ovo reklamira, pa jeste glutation njihova, ovo je za crevni vaginalni urinarni trakt. Ne, Biota je za moj vaginalnu floru. Pa da, ali i sve te tri... Dobro, da, da. Nemoj da ja sad tu nešto ne lupim bez veze. E, dobro, ako još nešto nisam, daću vam posle. Ajde prego što se pozdravimo da Arizu čujemo još jednom uživo sa bendom i da vidimo za kraj neku poruku i šta nas čeka, ljudi. Hajmo, Ariza i Flippersi. Ljudi, verovali li ne, završavamo još jednu emisiju Peđa. Znači, 5. i 6. novembar. Tako je. MTS dvorana Ludilo. Nadam se i 7. Da, i vjerojatno 7. Ajde, seti se pa pred te nastupe doneseš neku kartu, nešto ovo. Hoćeš, sigurno. Ako bude ostala. Nadam se da neće ostati. Pa nadam se da neće ostati, a ti onda ajde ostavi neki gore separe nešto za neka dva, tri mjesta. Može u backstage neki nešto. Može u backstage najbolje. Napiješ se, brate, bude ti top. General, pa ozbiljno, nemoj biti sve... Niko te ne gura. Izađiš. Što da imaš neku super stolicu da sedi na bini dok je traje koncert? Pa bio je predlog da kao postavimo neke stolove, da tu sede i ljudi, pa smo odustali od toga ipak. Jer bi padali, verovatno. Da kafanu, nego ćemo da napravimo, da bude sada. Pa da, ipak ideš u dvoranu, ne ideš u kafanu. Tako, kafana je kafana. Tako, da. Sandra, ponovo neka zadruga ili ne? Za sada ne, nemam u planu uopšte. Pa kad idu nastupi, dobro, šta? Pa naravno, nastupi idu i boga mi zakazano je dosta, više i ne znam ni gde sam, ni kad sam, ni šta sam. Naravno, za sve one koje su zainteresovani, bit će vrlo brzo objavljeno na društvenim mrežama. Tako da, to je to. Još uvek je, mislim, promocija pesme, tek je dve nedelje, tako da još uvek je ono promoviše, maltene. Ne znam više gde te promovišem, ne znam više šta da uradim kad je... Pa baci hologram u svemir, možda, znaš. Možda, da, možda. Tako da, i nastupi i to je za sada to. Dobro, vidjet ćemo se s novim pesama. Deki... I naravno Barcelona koju smo dobili u skokošku. Tako je, normalno, eto, lepo se prediš u Barceloni, povećiš nekog, verovatno. 100%. Pa normalno. Deki, ti si rekao, sad je to taj neki život... Pa da, pokušao sam se naviknem na ispunju sve. To sad sam dobio ovo od tebe, Med Team, dodem, brate, da se izličim. Mislim, tu mogu da me isprate, znaš. Da dođe malo sebi još brže. Mislim, neću zadrugu ni da ulazim. Stvarno mi se ne ulazi, ne bi mogao da izdržim više psihički. Možda bi mogao kad bi ušao, ali mislim bi bilo previše. Tako da, baziram se na YouTube, baziram se na treninge sa Davidom. Nešto ćemo otvoriti sad kad prođe ova zima. Tako da,
Pokušat ću nekako s polja, ako ne budu išli, idemo, pozdrav, veliki šef poslao pisma, budi se na zvono, čita i to je to. Dobro, iskreno i realno, hvala ti. Anabela, promocija ove pesme. Pa da, i evo, realno. Bilo je pitanje, hoćeš se aktivirati, jer ti se stvarno pojaviš, uradiš nešto, pa te onda opet nema i tako. Pa ne, bila sam, nisam tala da radim ništa dok se nisam onako sredila, mislim, psihički, sad sam stvarno super, kažem psihički, bila sam umorna od svega toga, od da. Mislim, baš je bilo sve neko crnilo oko mene, nisam više želela da se bavim time, da je sve što pravda, nešto dosadno i meni samo je već ovaj postalo. Tako da sad, evo, u zadnjih godinu dana radim svaki vikend. Leto je bilo baš radno. Volela bi da snimim ponovo i neku solo pesmu koja će onako baš da me, ono, da me opali ovako kod Sandru. To bih voljela. Pa dobro, ok, što da ne. Što i da dalje, ne? Eto, oni koji mogu na mojim mrežama i na mrežama da vide gde sam, šta sam vikendom i to je to. Lepo. Umeđu vremenu sam super greni ove dve nedelje. Super baka, da. Brate, eto, nevjerovatno. Stvarno, svaka čast. Goco, utorak, Kamiđi show, sledeće nedelje Sting, za dve nedelje neki Hollywood, pa onda opet moraš praviš ručak kući za četiri nedelje. Pa ništa ti je život. Sutra pravim ručak, da. Pa, znaš šta, mnogo radim. Baš mnogo radim, radim mnogo poslova, radim, ajde što pevam, to mi je valjda nekako, na to sam navikla, s tim sam saživjela, ali radim emisiju na K1 televiziji, čekam te da pričamo glasno i jasno o svemu, bez prdačine, znači vrlo ozbiljno. Dobro, okej. Imam spremnih nekih 5-6-7 pesama, ali kao sve čekam, znaš, sve čeka neka bolja vremena, znaš, kao nešto će da se desi. Svi smo nekako u nekom iščekivanju da li će ponovo ali da nas zapare, ne znam šta da radi. Ne, imaš legendarni Vukša što je izjavio, sad je pravo vreme. Sad. Jer ne postoji drugo vreme. Znam, da, ali znaš kad toliko smo se ispekli mi iz naše branše, dve godine smo sedeli i gajbi ono, brojali eksere. Da, tako da, eto, imam neke nove super pesme, jedna se zove Pelin, tako da bit će interesantno. Puno sreću ti, hvala vam što ste bili. Hvala tebi. Kako nam je bio rating? Odličan, sad sam, evo, pa ja sam okačio sa društvene mreže. Malo nam je fudbal smetao večeras prvi deo emisije, ali posle toga opraštam jer su pobedili. Tako da, evo, stižu fotografije. Izgini se ove knjige neke. Hvala, pozdravljam se, vidimo se za 7 dana. Nadam se u dobrom društvu sa dobrim zezanjem i dobrim pričama. Lako doći, prijatno, ostavite uz kartu, vidite pikni koji ne skate. Vidimo se! Ovo je špicata za emisijata.